Nastavljamo glasno i jasno. Moj sledeći gost je gospodin Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Dobroveče, hvala što ste došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Nekako vas zovemo posle neke pauze, kao da je bilo neko zatišje. Evo sad došao Cipras u Srbiju, pa odmah da vas pitam za utiske i da li je on neki vaš uzor i dalje? Pa dobro, mi imamo dosta bliskosti. Gospodin Cipras i Siriza su stranka koja u svom programu, u svojoj ideologiji gaji iste stvari za koje se bori Levica Srbije i oni su uspeli, ja bih rekao, prvi u Evropi da dođu na vlast, da građani im izađu u susret, da ih podrže u dovoljnoj meri da bi gospodin Cipras sada bio predsjednik vlade Grčke. Kako vi to vidite? Da li je to uopšte moguće? Eto, uspelo je u Grčkoj, a sad pitanje je da li je to ta Levica i da li je to taj program Sirize koji su oni želili? To nije uopšte ono što su oni obećali. Dakle, to prvo da se razumemo. Njega su velikim pritiscima, čak ucenoma i na neki način politički, ekonomski, finansijski su mu slomili kičmu. I on je čovek koji je sada jako udaljen od onoga što je obećavao građanima Grčke i onog, sećate se, famoznog referenduma koji bi se trebala zaustaviti pogubna politika štednje građana i politika stranih kreditora koja uništava Grčku i njenu ekonomiju. Grčka je dan danas izuzetno zadužena država sa velikim ekonomskim problemima i gospodin Cipras u suštini, rekao bih, poslednje što može da ponudi bilo kome, pa i Republici Srbiji, bez obzira na nesumnjivo prijateljstvo između naše dve zemlje i bliskost, i tako treba i da ostane, jeste bilo kakve priče o ulaganjima. Znate, Grci sada najviše svaki cent mogu da potroše na vraćanje nekih dugova. Da ulažu u Srbiju, mislim da je to potpuna fantazija. Kao što mislim da je fantazija, izvinjavam se, samo da završim ovu rečenicu, kao što mislim da je jednako fantazija kada premijer Vučić kaže mi ćemo sada da vam damo podsticaje. Od čega? Kada ni mi više nemamo ništa, jer smo dali već tolike podsticaje stranim ulagačima sumnjivog porekla, najčešće, ne uvek, da mi kao država zaista gledamo ubrzano propadanje naše privrede. Pa upravo to je govorio Cipras, da će se više ulagati, pa onda mreža železnička između Pireja i Soluna i Beograda. Kako vi to vidite sa te vaše levičarske stvari? To su odlične stvari. I te stvari su od, rekao bih, strateškog, suštinskog značaja za ceo Balkan. I treba uraditi što bolje puteve, pruge, povezati se sa Solunskom lukom. To je naš strateški cilj već 150 godina kao države. Mi moramo na bilo koji način trgovinski, ekonomski izbiti na takozvano toplo more. Sad, da li je to Jadran kod Bara ili je to kod Soluna? Naravno da je to u interesu i Srbije i Grčke, ali, znate, meni to sve više izgleda kao na spisak onoga što bismo mi svi želeli, a to ne može da se realizuje. Grčka je, ako smem to da primetim, u velikom problemu. Gospodin Cipras je ideološki i Siriza su ideološki bliski Levici Srbije. Mi imamo odličnu saradnju i sa Podemosom u Španiji koji raste, i sa Linkeom u Nemačkoj koji raste, i sa partijom Levice u Francuskoj koja raste. Dakle, to su stranke koje rastu, naravno ne dovoljno i naravno ne u meri koliko raste ekstremna desnica ili neke druge snage širom Evrope, ali vremenom će se pokazati da je to jedini pravi odgovor u borbi za čoveka, za njegove potrebe i za rad, da ljudi mogu da rade i da žive od svog rada. To je suština. Dakle, nebitno da li rade u fabrici ili rade u administraciji, u zdravstvu, školstvu, u vojsci, policiji, ti ljudi su potpuno jednaki u svom problemu da nemaju posla. I Srbija, kao i sve druge države, mora da ima jedan jedini najvažniji cilj, a to je da ljudi počnu da žive od svog rada i da dobiju posao od koga će moći da žive. To sada, znate, ova poseta grčkog premijera uvek treba da raduje građane Srbije i našu vlast, kogod da je na vlasti, zbog toga što je to prijateljska zemlja i zbog toga što nismo imali grčkog premijera 16 godina ili 17 čak godina. Ja mislim da je poslednji bio gospodin Papandreou. Da, mislim da je poslednji bio i to je svakako dobra vest. Znate, i treba uraditi sve. Imamo mi niz drugih pitanja. Pitanje Kosova i Metohije, recimo. Oni nisu priznali nezavisnost Kosova. Tako je, treba sačuvati grčki stav o nepriznavanju takozvane nezavisnosti Kosova. I u tom smislu to je jedna od tema. Onda, naravno, tu su pitanja saobraćajnog povezivanja i ekonomske saradnje i tu je pitanje, ako se nameće, pitanje Skoplja. To je, kako oni kažu u Atini, Skoplja, a mi kažemo u Makedoniji. Dakle, to su veliki problemi koji stvaraju nestabilnost Balkana, ali mislim da je, kada gledam izveštaje posete gospodina Ciprasa i kako je oberučke prigrlio
gospodina Vučića, koji je za njega govorio da je Cipras amater, avanturista, neznalica i čovek lakih rešenja. Mislim da je sad možda imao i dok gledaju maketu Beograda na vodi, nečega što nikad neće biti. Mogu je gospodin Cipras da ga pita šta si mislio pod tim da sam ja amater, neznalica i tako dalje. Umeđu vremenu se desilo to da finansijsko i političke gazde gospodina Vučića iz MMF-a i Svetske banke, iz Berlina, da budem skroz precizan, su sada postali prijatelji gospodina Ciprasa, tako da oni suštinski dele danas gotovo identičnu ekonomsku socijalnu politiku i sve je to u redu, samo što to nikakve veze nema s politikom Sirize i plašim se i ne bih voleo da čovek koji je zaista toliko puno uradio za dobrobit grčkog naroda kao što je gospodin Cipras i njegova partija Siriza sada na kraju krajeva plate tu cenu jer će postati sve suprotno od onoga za šta su se borili. Pomenuli ste desničarske snage koje stupaju u Evropi. Da li je to neka slabost levice ili levica nije dovoljno jaka? Tu imamo samo Sirizu i Podemos. Šta biste vi želeli da se desi u narednom periodu? Pa evo, reći ću vam vrlo precizno. Mi danas u Evropi možemo vidjeti da je gospodin Corbyn pobedio Laborističkoj partiji Britanije, da je njegov uticaj izuzetno snažan, da je on potpuno Laborističku partiju usmerio još više u pravcu levice, dakle u pravcu socijalne države, jednakosti, solidarnosti i borbe za socijalnu pravdu, za društvo u kojem će se voditi računa o čoveku, o radu, o pravu na rad, da taj rad bude vrednovan, da postoje sindikati, sad da ne elaboriram previše, dakle gde je čovek u centru delovanja, čovek, hleb i posao, a ne tržište. I to se isto desilo prekjuče u Francuskoj, gde je na veliko iznenađenje u Socijalističkoj partiji Francuske, koja je inače na silaznoj putanji, pobedio gospodin Amon, koji je, kako da kažem, to je ono što Francuzi zovu francuski Cipras, na primer, ili nešto slično, uz gospodina Melanchona, koji vodi francusku partiju levice, koja je sada već na nekih 14%. Dakle, nije to, kako da vam kažem, to je za sad, za levicu Srbije, misaona imenica. Da li to vetar u leđa za vas? Ali moramo se jače povezivati i moramo da imamo spreman odgovor naspram te ekstremne desnice koja raste, ili ajde da je nazovem ekstremni populizam koji raste svuda u Evropi, pa i u svetu, i da taj odgovor ne bude tradicionalan socijaldemokratski odgovor, jer socijaldemokratija, nažalost mnogih koji misle da su socijaldemokrate, je potpuno prevaziđena. Ona je sada postala stvar 20. veka. Zašto? Zato što socijaldemokrate dok su bile na vlasti nisu nudile nikada rešenja koja su drugačije od partija centra, pravili su kompromis sa oligarhijama, krupnim kapitalom i suštinski izneverile očekivanja građana. Ko su ti građani? Pa najveći broj ljudi koji su ili uništen srednji sloj, ili ljudi koji nigde ne rade, ili poljoprivrednici, ili penzioneri. Dakle, to je i omladina, naravno. Dakle, koga bi levica štitila? Te kategorije. Dakle, mi se borimo za sve, osim za one koji su, da kažem, najkrupniji predstavnici kapitala. Borimo se protiv, naravno, ljudi koji se bave i žive od eksploatacije drugih ljudi. I borimo se za ljude koji u ovom trenutku ne mogu da žive od svog rada, ako su srećni da uopšte imaju posao, gde je prosečna plata, šta ja znam, kažu oko 400 evra po zvaničnoj statistici, ali suštinski u Srbiji najveći broj ljudi ima oko 200 evra platu od koje ne mogu da žive, nemaju nikakvu zaštitu na radu, nemaju pravo na sindikalno organizovanje, za čas mogu dobiti otkaz, imamo katastrofalan zakon o radu, imamo skoro u potpunosti uzurpirane, ugušene medije od strane ove vlasti i imamo ruinirane institucije. Mi nemamo vladavinu prava, možda smo imali fasadu. Da, to često pominjete, ali zbog čega? Ajde da kažemo ovako, da se možda vi i ja, ne moramo se složiti, ali možda smo i mogli da pričamo da postoji fasada vladavine prava u Srbiji, dakle da postoji vladavina pravnih normi, dok se nije desio slučaj Savamala. Od tada više ne možemo govoriti da u Srbiji postoji vladavina prava. Imamo sudove koji imaju nekoliko miliona nerešenih predmeta. Imamo zdravstvo koje je u katastrofalnom stanju. Imamo nastavnike, učitelje, profesore, inženjere, naučnike, ljude u kulturi koji su mizerno plaćeni. To je oduvek bilo. Pa nije, da vam kažem, ja neću sad da pravim komparacije, jer ne želim da pravdam ni one vlast ranije, iako sam bio član Demokratske stranke, ali sam se razišao sa njima kad sam vidio da je to stranka koja neće da se menja i neće da menja ni svoj program ni politiku u skladu sa vremenom, ne u skladu s mojim očekivanjem. I otišao sam kad sam bio najjači, ja nisam otišao iz DS kad sam izgubio kao
većina drugih. Mi smo hrabro, nas nekoliko, otišli i krenuli od nule da pravimo svoju partiju za koju mislim da je potrebna Srbiji, da je neophodna Srbiji, da Srbija mora imati kontratežu jednoj neoliberalnoj vlasti na srpski način, kakva je Vučićeva vlast, i svim ovim lažnim levičarima koji sede zajedno sa njim. A ko su ti lažni? Skutemu ljube, a rujno vino piju. Lažni levičari? Pa pre svega SPS, Pokret socijalista Aleksandra Vulina, Rasima Ljajića, Socijaldemokratska partija, PUPS, to su sve lažni levičari. Dakle, zašto su lažni levičari? Pa zato, poštovani građani, što su glasali za katastrofalan zakon o radu, koji građane koji imaju sreće da rade, tretira kao, maltene kao robove. Dakle, to su svi ti lažni levičari koji su glasali za svaki aranžman sa MMF-om. To su svi ti koji su dozvolili strancima da kupuju zemlju. To su svi ti koji su dozvolili da Vučić maltene potpuno preuzme skoro sve medije u Srbiji. I to su ljudi koji u suštini se bore samo za interese kapitala, a ne za interese ljudi koji rade ili gro onih koji ne rade. Kako može neko biti levičar, recimo? Kada Vulin, koji je ministar za socijalnu politiku, digne ruku, kao i Dačić, kao i Rasim Ljajić, kao i PUPS, i glasa za smanjenje penzija u Srbiji. Oni su ljudi koji su smanjili penzije u Srbiji. Oni su oni koji su nas zadužili za 11 milijardi evra od kad su na vlasti. I u redu, nek su zadužili, ali gde je taj novac? Šta je to novo što smo mi dobili, a da nije bio projekat od one zle vlasti Demokratske strane? A kako ćete se vi sada boriti i imat ćete tu drugu šansu da izbori uskoro? Da, vi ste lepo rekli na početku, bilo je jedno zatišje. Za nas nije bilo zatišje, mi smo veoma aktivni na terenu. Levica Srbije je mala stranka koja je tek počela, dakle, ja ću vas podsjetiti da smo mi počeli sa radom svega 3 meseca pre prethodnih izbora. Na tim izborima smo prošli kako smo prošli. Ja sam zadovoljan, bez obzira, zašto smo imali jako malo vremena i skoro nikakva materijalna sredstva, apsolutno nikakva. I dobra vest je da Levica Srbije raste, da nam ljudi prilaze. Prilaze nam zato što veruju i bore se za nešto. Dakle, mi jesmo izrazito opoziciona stranka, mi nikad ne bi imali bilo kakvu saradnju sa naprednjacima, ali ljudi prilaze zato što veruju da se borimo za nešto novo, nešto drugačije, da se borimo za čoveka, da se borimo za poljoprivrednika, da se borimo za ljude koji su srednji sloj, a koji su sada gurnuti u prekarijat, koji su uništeni, čije su plate katastrofalno male, koji jedva sastavljaju kraj s krajem u Srbiju, koji sve poskupljuje, gde je sve više nezaposlenih, a za to vreme vlast računa, ne znam da ste to primetili, po novoj metodologiji, ako dođete da vam pokusim travu, recimo ispred kuće, oni vas ubeleže da ste zaposleni. Razumete, za taj dan. A onda vas sutra skinu sa evidencije. Jako su pametni, mislim, i to su lepo smislili. Ali tačno je da je to smišljala i ona prethodna vlast. Sličnu metodologiju, ne isto. Ali suština je u tome što se ne ulaže u privredu, što se mala i srednja preduzeća u ovoj zemlji ni na koji način ne, kako da kažem, motivišu, ne date im nikakve povlastice, ne smanjujete im iznose za doprinose. I samo ću vam na kraju reći jedan interesantan podatak. Danas u Srbiji imate otprilike između 15 i 20 hiljada radnika koji su zaposleni preko ovih stranih investitora kojima smo dali ogroman novac. Istovremeno našim investitorima nismo dali nikakav novac, oni su potpuno neravnopravni. U Srbiji se krade na sve strane, nova naprednjačka elita je sve bogatija, tenderi su namešteni, oni su prepunih džepova. Niste rekli ništa novo. Mislim, to već traje, ne samo sa ovom vlašću. Dobro, i ono što mi kažemo je da je vreme da se to zaustavi, da se ljudi koji su kriminalci najzad odu u zatvor, da se promene zakoni koji će to olakšati. Mi želimo da se omogući da država ulaže u privredu, da pomogne i mala i srednja preduzeća, da pomogne omladinu, da imaju perspektivu u ovoj zemlji, a ne samo u partijskoj knjižici. I želimo da ljudi koji rade mogu da žive od svog rada, da budu dostojanstveni u svom životu, da penzioneri budu zaštićeni, da im se ne otimaju penzije kao što se sada dešava. Kako biste vi to uradili? Čekaju nas predsjednički izbori, čekaju nas možda i neki drugi izbori. Da li neki ljudi žele da pristupe Levici? Da li vam se neko javlja? Kako da ne? Mi smo stranka, kažem vam, u ovom trenutku smo mi stranka koja ima najveći rast, iako taj rast ni blizu nije dovoljan. Ja sam gledao pre neki dan nova istraživanja. Mi imamo vrlo spor rast, ali to je dobra vest. Loša vest je što je to vrlo sporo i malo. I rekao bih, poludobra vest je to što smo u odnosu na druge opozicione partije polako se približavamo, iako smo, kažem, najmlađa jedna stranka koja je u povoju, ali dobro je, rastemo, ljudi nam prilaze, dolaze zato što i ja ovom prilikom pozivam građane da dođu, da priđu Levici Srbije, da nam daju podršku, da
da promenimo Srbiju na bolje, da najlakše preko našeg sajta levicasrbije.rs da se uključe u rad. Dakle, ne mislim tu ni na kakvo lepljenje plakata ili bilo šta slično u ovom trenutku, nego pre svega mislim na osmišljavanju mera i dobrog programa koji ćemo primeniti kada budemo u prilici da vršimo vlast u Srbiji. Šta mislite o takozvanoj opoziciji, ako je uopšte imamo? Onako u onom pravom smislu reči u Skupštini. Često i kažete da, eto, po vama Boško Obradović je neko ko dobro govori u Skupštini. Da li imate neke slične stavove po pitanju napretka Srbije? Pa vidite, gospodin Boško Obradović je jedna mlada nada srpske desnice i on je čovek koji je ta nova desnica i novo lice desnici, iako je dugo u politici, ali ajde, mislim, to su isti koji kažu da ja nisam nov. Pa onda, ja nisam nov, a gospodin Obradović se bavi politikom već, ja bih rekao, i duže od mene. Ali je to čovjek koji zagovara neke stvari s kojima mi nikako ne možemo da se složimo i tu ne mislim samo na Evropsku uniju. Mi jesmo za ulazak u Evropsku uniju, ali ne po svaku cenu. I mi prosto smatramo da Srbija treba, a nažalost imat ćemo dovoljno vremena da razmišljamo o tome, nažalost, da li uopšte treba ući u Evropsku uniju u situaciji, ne samo kad je Evropska unija u krizi, a jeste ogromnoj krizi. A kakav je stav levice? Pa naš stav je da treba ući u Evropsku uniju, ali kažemo da ne treba ući po svaku cenu. Šta to znači? To znači da treba da procenimo prvo da nas niko ne ponižava, drugo da vidimo šta nam je korist, a šta nam je šteta ove politike koja se sad već svodi na ispunjavanje svega što se postavi kao zahtev. U Srbiji koja je, nažalost, prepuna korupcije i kriminala, u kojoj se stvorila jedan novi sloj novih bogataša koji sede građanima za vratom i sišu im krv, ne bukvalno nego figurativno, i koji su sada predstavnici jedne nove naprednjačke klase. I to svi znaju u Srbiji, u svojim sredinama. Ti ljudi su često sa lažnim diplomama, to su često ljudi koji ne znaju da vrše svoj posao. Pogledajte ovoga Mišu Vacića, recimo. To vam je pravo lice Srpske napredne stranke. Vi ste spomenuli opoziciju. Gospodin Obradović je nova desnica, gospodin Saša Radulović je nov centar, dakle to je jedna, ja bih čak rekao, neoliberalna partija. To su vam partije poput sadašnje Demokratske stranke koji hoće da rade isto koji Vučić, samo veštije i sa stručnim ljudima, ali ista politika, razumete? Govorim za partije centra. I tu je nova levica, to je levica Srbije. Dakle, to je stvaranje jedne nove opozicije. Sadašnja opozicija u Skupštini, uz neke izuzetke. Da li biste vi bili deo te nove opozicije? Naravno, pa mi jesmo deo nove opozicije, samo što mi moramo da se borimo da što pre, u što kraćem roku uđemo u Skupštinu Srbije i to ćemo učiniti. I ja sam siguran da će se to desiti veoma brzo i onda će građani moći najzad ponovo da vide jednu drugačiju politiku, jednu, kako da kažem, i bolju politiku u odnosu na sadašnju vladajuću ili onu ranije. Zašto? Pa zato što je pre svega okrenuta čoveku, okrenuta je našoj privredi, okrenuta je našem poslovnom čoveku, našem zapošljavanju. Dakle, ne postoji ni jedna važnija stvar u Srbiji. A kako Srbija može da se građani Srbije zaposle i da se građani Srbije školuju i leče besplatno. To je najvažnija stvar. O tome niko ne priča. Ali kako ćete sa MMF-om, sa Svetskom bankom da se izborite sa tim pritiscima? Jasno. Prvo, MMF ne vrši nikakav pritisak, nego gospodin Vučić ih poziva da oni sami dođu ovde i da kažu šta mi treba da radimo. To je ta vrsta aranžmana. Dakle, mi nemamo obaveznost. Mi smo njih zvali kao država da oni nama kažu šta bi bilo dobro da Srbija radi. Problem je što je gospodin Vučić sve to poslušao, a čak nekada i nije poslušao. Recimo, daću vam jedan primer, misija MMF-a je rekla gospodinu Vučiću da treba smanjiti potrošnju, da treba štednju uvesti, ali nije rekao gde da se seče, nego je samo rekao da se seče. Rekli su da se seče, da je to njihov predlog, dakle da se smanjuju potrošnja, dakle rashodi da se smanjuju i gospodin Vučić je posegao i njegova vlada za smanjenjem plata i penzija. I ti ljudi kojima je smanjio penzije, kojima brutalno, bezobrazno čak povećava penzije za, 0,5% ili 1%, većina njih i dalje glasa za gospodina Vučića i Srpsku naprednu stranku. To je duga, teška borba građanima objasniti da je to suštinski sve na njihovu štetu, da u ovoj zemlji skoro svi kriminalci su oslobođeni bilo kakvih optužnica, da ih sudovi puštaju da idu gde hoće, da predmeti zastarevaju, da imamo sada zanimljivu situaciju. Pazite sad ovo. Gospodin
Karić se vratio u zemlju, Šarić je oslobođen u prvom stepenu, vidjet ćemo šta će do kraja biti. Gospodinu Canetu Subotiću je zastarela optužnica i sve to, on je slobodan čovjek. I imate situaciju da svi oni ljudi koji su recimo sumnjičeni za veze sa raznim kriminalcima, Mišom, Bananom i tako dalje, kao što su Ivica Dačić i njegov šef kabineta Lazarević, evo juče smo dobili vest da sud nije prihvatio prisluškivane razgovore sa Lazarevićem koji bi otkrili vezu između gospodina Lazarevića i nekog trećeg lica. Dakle, sud je doneo odluku, a ovi prisluškivani razgovori nema veze. I gle čuda, Dačić i SPS su odjednom vrlo kooperativni oko toga da imaju zajedničkog predsjedničkog kandidata i da je najbolje da to bude Aleksandar Vučić. Više nema nikakvih problema, svi ćute, sviraju u istom orkestru, vlast je najbolji cement, lepo se SPS dogovorio, PUPS drži poštu, baš ih briga, gostuju na svim mogućim televizijama, pričaju sa pozicije de facto monopoliste. U stvari je problem što ti prisluškivani razgovori mnogo više ne brinu gospodina onoga Lazarevića, znate, koji je sad u našoj ambasadi u Atini, već brinu gospodina Dačića. I zato su se oni uplašili. I to treba građanima Srbije reći. Mi smo žrtve jedne monstruozne, kriminogene ekipe koja je sela na vlast. Ovo što vidite, poštovani građani Vučića i njegove obećanja, to je jedan, kako da kažem, jedna lepa priča. Ja baš danas gledam... A šta biste vi uradili? Kako biste, koja je vaša ponuda? To je često, recimo, i njegovo pitanje. I ja kada i u Skupštini, i u javnosti, i u TV nastupima, kad god kažem šta je to, njegov odgovor ima to su nemoguće stvari i tako dalje. Pa dobro, videli smo šta su vaše moguće stvari. Hoćete da vam kažem šta su? PKB je imao pre dolaska naprednjaka na vlast prihode od 22 miliona evra. PKB danas ima manjak od 2 miliona evra. Ali ima nešto što... Evo, samo mi to recite kako je to moguće. Kako je moguće da u ovoj zemlji čega god su se naprednjaci dotakli, sve je propalo. Ali ima nešto što nije propalo, nešto što je dobro urađeno. I tužilaštvo, i privreda. I naravno, nezaposlenost građana kao najveći problem. Šta je dobro? Znači sve kritikujete. Da li ima nešto što je dobro? Dobro je to što gospodin Vučić želi da, recimo, nastavi i shvata da treba nastaviti dijalog sa Albancima, a ne ratovati. Kao, recimo, Tomislav Nikolić, doduše samo pre podne. Posle podne mu objasne, ne možeš to tako da kažeš. Prvo, ko će da ide da ratuje? Nemoj da pričaš da ćeš ti ići sa tvojim sinovima. Kad ste napravili zadužbine po Bajčetini, kuće na Savi, podelili funkcije, došli do para koje ne možete da objasnite, kao i druge porodice koje danas vladaju Srbijom, onda mu neko objasni. Gospodin Vučić je bar shvatio da dijalog je na žalost ili na sreću jedino rešenje ako hoćemo da rešimo kosovski problem. Naravno da se, recimo, evo sad ću reći nešto što je možda onako interesantno. Ja takođe mislim da ne treba na bilo koji način provocirati Albance, ne treba da se igraju da lepe sličice po vozovima i šinobusima kao što je radio Marko 7.0 Đurić i njegov prijatelj Miša Vacić, koga on ne poznaje, sad se ponašaju kao da su, Bože me oprosti, raskinuli. Znači, njih dvojica su pokazali šta je suština njihove vlasti. Uđete u voz bez voznog reda, ne znate kad taj voz stiže, ne znate uopšte da li će doći na cilj, jer je cilj bio Kosovska Mitrovica, da vas podsjetim, i onda na prvoj stanici izađe Đurić, a na pretposlednjoj stanici izađe Vacić, koji je prethodno podelio vizit karte, ko kao nije savjetnik Marka Đurića, u stvari jeste jer ga on smenio. Pazite vi to. To vam je lice Srpske napredne stranke. Voz bez voznog reda, koji ne stiže u Mitrovicu nego u Rašku, i umeđu vremenu su ga lepo izlepili, čak su pravili neke pravopisne greške, i onda je taj voz došao tamo i ja sam pitao jednog mog prijatelja koji tamo radi koliko je bilo realno prodatih karata. Dakle, koliko je bilo ljudi koji su putovali od Beograda do Kosovske Mitrovice. Znate koliko je bilo? Jedan putnik je putovao i čovjek je vidio da je to jedan cirkus i predstava i sišao, ja mislim, u Kraljevu i gleda da uhvati autobus da stigne na odredište. Znači, dakle, dijalog, to je ono što je pozitivno. Recimo, to je nešto, iako naravno ne mislim da oni to dobro rade. I ono što je najgore, mislim da krije od građana Srbije. I mislim da je velika šteta što, recimo, ne poklanja se dovoljno, čini mi se, pažnje sudbini Olivera Ivanovića, na primjer. Ne poklanja se dovoljno pažnje kako Srbi žive na Kosovu i Metohiji, koliko im je teško, nego se samo gleda da svako svog partijski zaposli i na taj način kupuju glasove. I plus to što mislim da je realno najveći problem Srbije autoritarno postavljanje
Vučića, kontrola medija i uništavanje institucija, uništavanje svake vladavine prava, što smo videli na slučaju Savamala, a drugi najveći problem je nedovoljna zaposlenost i katastrofalno stanje u ekonomiji. Završavam sa ovim, pošto ste me malo pre prekinuli slučajno, bilo je otprilike 15 do 20 hiljada zaposlenih. Otkad smo počeli da dajemo pare, ogromne pare stranim investitorima. Pazite, 15 do 20 hiljada zaposlenih. A mi imamo po najoptimističnijim procenama preko 760.000 nezaposlenih. Po najoptimističnijim. Ja bih rekao preko miliona. Znate koliko godina će nam trebati da mi stignemo da zaposlimo sve ljude, a da to ne bude preko Srpske napredne stranke, od koje će svi naravno krenuti da beže onog momenta kad krenu nizbrdo, a taj čas se vrlo brzo primiče, što me jako raduje i mene i levicu Srbije. Vidim da imate energiju, da nastavite dalje u vašim namerama da izađete i na izbore i da se borite i to je pozitivno i to je ovako odlika. Pa znate šta, želimo da promenimo neke stvari u Srbiji, a da ne bude opet ono sjaši kurta da uzjaše murta, to jest, kako naš narod kaže, da neko ko dođe na vlast ponovo radi isto kao i ovaj što je bio, jer to ubija proces, onda prosto ljudi neće da idu na glasanje. Mnogo vam hvala što ste bili gost emisije Glasno i jasno i što ste ovako glasno i jasno govorili otvoreno vaše mišljenje. Bio je gospodin Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Mi smo stigli do kraja emisije. Ostanite i dalje uz program televizije Kopernikus i gledajte nas reprizno petkom u 14, a premijerno četvrtkom u 20 časova.